vam lepo kad sveta, ja da se malo više. Aleksandra, kad smo se poslednji put videle, rekla si, ja o ljubavi više ne verujem, ako se desi, desi se, ja ako ne... Ja nisam pričala puno o ljubavi, ja sam pričala o tome dosta i stvarno bi tu temu zaobišla kao što vidite. Jel može ovako, da li si srećna? Sve super kao što vidite, došla sam sa dečkom, tako da ovaj, ne bi puno... I on ne voli da se priča puno o tome, da se puno komentariše, zato što nije iz ovog posla i ni iz javnog sveta, tako da ovaj... Jeste, ali dok kod tebe sve blista kada je ljubav u pitanju, kod pojedinih tvojih kolega, nažalost, dešavaju se razvodi, Haris, Melina, Dragana, Toni, kako sve to komentarišeš uopšte? Pa mislim strašno, šta, kako da komentarišem, ali iskreno da vam budem, ja sam nekog uvek glasa za razvod, ako nešto ne funkcioniše, svako na svoju stranu, pa Bože moj, jeste da je to teško i kažu da je to ono ravno smrti kad neko umre, ali prosto mislim da je bolje da se razvedeš i da nađeš neku drugu sreću, ako više nisi srećan u tome, nego da ostaješ u nečemu i da se umreš. Prosto ne treba živo da prolazi u nečemu što nije lepo. Da, čuli smo od pojedinih tvojih kolega i da pevaju na razvodima, da se stavlja ti razvodi. Ej, pa ja nisam nikad pevala. Kako si ti proslavila? Ne, nikad, ne. Pa dobro, što da ne, ako je njima to, ako to njima pričinjava sreću, ja bih rada što. A da li si slavila nekada svoj raskid? Ne. Nikada? Nisam se bavila time, ja to, aj zdravo, ne vidim te više i doviđenja. Mislim, prosto, kad nešto ne funkcioniše, najbolje je na vreme da se stavi tačka i da prosto najvažnije u životu svakom čoveku istinski samo da bude srećan, ostalo nije pošto važno, bar meni, pošto mislim da je za... Kako se sad opodiš kada je nova ljubavna veza u pitanju? Da li si, šta si naučila? Opet ona ljubavna veza. Šta si naučila iz prošlosti, da kažemo? Opet ona ljubavna veza. I naučila sam samo da treba da budem srećan. To sam. E, ja sam primetio ogrlicu. Aleksandra i Darko, tako? Kad ti je poklonio ogrlicu? Pa neće tome. Pretpostavljam neki vaš datum bitan. Pa dobro, ovaj, volim. Nosim je i volim je, tako da eto. Stala da ispod. Ali lepo, lepo. Gleda, sve vidiš. Pa kako, ne volim učinu. Dobro, to je dobro. Hvala, hvala, hvala. Ej, ajde, ja imam samo ovde sliku za kasno.